Na samom kraju emisije Amnezija, koju su i ove srede vodili Milena Kačavenda i Marki Janjušević Janjiš, došlo je do haosa. Naime, Anneli Ahmić je odlučila da pozdravi Janjuševe i njene fanove, što je izazvalo revolt u Janjušu. On ih ne smatra fanovima, već podrškom, pa je Anneli žestoko iskritikovao zbog toga. Anneli ga je tada upozorila da nosi šorci i majicu koju je dobio od podrške, pa mu je naredila da ih skine, ako, kako kaže, planira da ih vređa. Janjuš je to i uradio, pa se pred Kačavendom skinuo u gaće, zbog čega je Anneli pobesnela i vratila se u studio Amnezija. Sram te bilo, šta radiš to? Pobesnela je Anneli i krenula da urla na Janjuša. Inače, Maja navela da Janjuš Anneli koristi samo zbog novca, ali da je i ona sa njim zbog koristi. Počela sam polako da razumem vezu Anneli i Janjuša. Kad malo bolje razmislim, oni su zajedno jer je ovo obostrana korist. On je sa njom zbog novca, narod misli da je obrnuto, ali zapravo je on taj koji je rekao da je ovdje kako bi zaradio. Treba mu lova, ona na polju ima kuću, situirana je, dobro koliko sam čula, tako da sa njim tu nema problema. Moguće je samo da će vremenom shvatiti da nisu jedno za drugo, pa će da se raziđu, rekla je Maja pa je dodala. Neće onda trpi da bude nekom na kratkoj uzici. Dobro ga poznajem, sa mnom je mogao da izdrži jer smo jedno drugo sve puštali, a ona to neće dati jer je posesivna.